Frati. Ai, frati. Mica. De gust. E poi se ci vediamo video da guardare un nuovo live stream, questo vedete qua. Poi nella sua live stream igramo Brawl Stars. Savama. Iscrivetevi al YouTube Club. I can't believe I have to do this. Ne pismena. Branko. Odvojno. Nikolić. Niko. Pa ne ide dva ovdje. Ne ide kobra. Ko Steve, Slavičak? Ko? Steva. Dobro. Ne
I da. I da. I stav mi ovo ovdje koč nešto. Čuje se rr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 
Dobro, nadam se da vama ne koči. Aha, evo ga, krenulo. Da, pošto mi ne ide sad mjesto Brawl Stars, neće da se uči sad dok live streamam. Igramo Among Us. Da, ušli smo u Among Us. Pa što vidiš? Ne znam zašto sam stavio da govori ok i sve to. Troje ljudi gleda. U stvari, da, troje. Evo, kod vam je SGETHER. I svi ulažite. Evo ga, ja ću... Ajde. Ja vas čekam. Neću da odbrojavam, pa što onda neko ne stigne, pa mu ja kriv. O, dobrodošao čare. Pozdrav za ovog nekog Lukas BS. Lukas BS, jel' tako? BS. E. Pozdrav za... Tebe. Dobro, znam da s tim. Što ti je pisao? Da, ti si prvi. Nažalost. A imaš jako lep skin. Kako si ga napavio nešto? Pitaj Boga. Jel' tako? Jel tako, Rajo? Gledaj me u oči. Stani. Okreni se. Okreni se kad ti govorim. Nije tako, Rajo. Kako ti gledaš live i... E, sad slušaj. Daću ti moderatora. Daću ti moderatora. El, znaš... ovaj... Daću ti moderatora, ali nemoj nikog blokirati, osim ako vidiš nekog anonimni 666. Šta je OMG? Šta je OMG? Šta je OMG? Okay. Šta je OMG? Reči. Rečite, šta je OMG? Je li onaj smrdljivi anonimni?
Ovaj nije ano. Što više... Ano. YouTubera. Daj moda. Niko! Ne mogu ti dati moda, pošto ne znam kako preko... Ovako da ti dam. Pošto ne mogu da izađem iz igriča, znaš. I sam. Da ću ti ja kasnije. Vidim u repić. Ok, ne, tri, što ti ne radi brawl stars. Pa dobro, onda uđi u Among Us, ajde, moramo da igramo, vidiš da ja i ovaj Lukas BS. Ali igraju Srbi s nama, moji pratioci. I da, svi koji gledate live, svi ulazite. Neću da vas čekam. Dobro. Nema veze, onda idemo u private. I čekam. Šta da kažu? Da ovaj se uzbudi, ono. Jes, konačno. Ko ja kad dobijem krofne. Jes, konačno krofne. Ko? Lukas, BS. Ko sad ovaj Lukas, BS, jedan? Ko si ti doćavola? Ko si ti, reci mi? Please, reci, vidi. Daću ti puno pare, ako kažeš. Ko si ti? Promenio sam ime. A. Onda nema ništa od para. Salio sam. Da samo vol! Samo ulažu i izlažu. Ajde, samo još jedan nam treba. Sad da ne psujem od YouTube. Neću ni da psujem. Psujem. Šta? Sad. Nešto mi se blokiralo. Moram da krenu. Ajde. Krećemo. 3, 2, 1. Omg, ja sam. Ja sam. Trebam ću da kjelam Lukasa. Ne gleda live. Ne možeš gledati live. Nije fair. Dođi, mamo. Kaj ja, la. Dark blue. Ali je sam imao. Ade. Ajde, Lukas, bezi sa live-a postom. Nije fair da ti sada gledaš live i da znaš ko je imposter. Ono nije po propisu da skaš. Ako tako...
Nešto. Onda proveri od ovog kera rep. Puno se mrda. Kao? Imposter. Impostor. Impostoro. Neko se me prati. Neko se me... Aj, da. Gledaš live, zato što vidim, vidim te. Okej, emin genis. Da klikam ovog impostera. Gleda da neću ja nikog. Te oslobodi plav boju. Salim. A ne treba. Ne treba zato što ne daš. Jer se daš policajca. Ja sam opasnio od policajca. Ja znaš kako je tu kad ja poludim. Znači ti nemaš baš tu policajac umire. Kamo li je čovjek? Da te sad izbacim sa broda. Da sad izbacim. Evo spremam se, ko zapet puska. Veruj mi. Ako stisnem ban, banovat ću te. Ako stisnem kik, kikovat ću te. I bolje se ne zrezaj sam. Hoćeš da te kikam? Hoćeš da te bani? Pa se uđe. Nećeš biti živ. Još malo ćeš biti živ. Ja ću te ubiti. Onda prestat pisati. Ide gas. Ulažeš. Da gledaš live. Ali znaš šta me nervira, što mi ne izlaže ono, da mislio sam da mi izađe ono kad se neko subscribe-uje da mi izađe. A neće da mi izađe, a namestio sam. Ne veruješ onda okej. Kaj vidiš valjda sam da... Čekaj. Gdje ste voj? Svora. Ovdje. Gdje je zvora glavu? Pa dobro se. Da. Da, spava. Spava! Sada krep. Ne može. Nemojte psovati live. Nemojte. Vidi, vidi, molim te da se psovati. Sad. Nisam ja pobagaj. Pa samo ovo sada. Hen. Šta je hen? Šta je sa Sinišo, meni? Vere. Vhure. Vhure.
Aha. Znam ja ko je. Henry! Lukas BC, glasaj za Henry. Naređenje. 1, 2, 1, 2. Pa što si vojnik? Evo da guškam. Pa govori, ja pitam šta je što rekao ti zapela. Hen, kik. Glasaj. Ko je glasao za tebe? Okej, okay. Znam. Znam koga ćemo izbaciti. Ako si ti... Ako si ti, Lukase, ima da napravi palačin kod tebe. Ako si ti, Lukase, ubij plak. Sakriću te. Samo... Lukase, bit će tebi very, very, very not good video. Vidjet ćeš svog boga. Vidjet ćeš moju osvetu. Biće jača nego ikad. Beži, plavi, beži. Vidim da gledam plavi. Sram te bilo. Konačno. Molim da već sad neko ovdje dođe i da vidi da otrči, da ti se dupe i to je to. Ja sam Lukas. Lukase, tebe ću bamat. Nećeš više moći da uđeš. Imam ja jedan glif, sad ćeš ti da vidiš. Čekaj. Ubeži Lukase pre nego što te ja banujem. Izađi iz medbaja. Ili uđi u vent. Dok'o neko beli. Pobedili smo, pobedili, ha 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 ha, kako smo pobedili, he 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 he. Ajde uđi, šalio sam se bre. Ajde, ulazite, ko ti se če i k, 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 f. Okej, izgledam. Neću, sad mu neću dati moderatora. Evo, gledaj, gledaj, ja stiskam, ne mogu da ja tu dodelim materijal. Evo, gledaj. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, man. Up and down, up and down, up and down.
prelazimo na Brawl Stars. Bole me briga, idemo na Brawl Stars. Svi ljudi vas krsnu, svi živi opet. Pa, majko, bilo.